porodica Meljnik živi kraj Padinske skele u mestu Preliv, u kome se voda za piće nikad ne preliva, jer je nema. Pokretačka snaga porodice mama Radojka, Rajka. Snajka Vranjanka, Maja, još uvek je nova u kući pa je čuvaju. Tata Vladimir je autolimar sa celodnevnim radnim vremenom. Sin Nikola zna da bude vredan, tu su i David i Anđela. Ćerka Bojana živi u Beogradu sa porodicom. Ja sam Meljnik Vlada, inače autolimar, radim u Beogradu. Ja sam Radojka Meljnik. Penzioner. Penzioner. I sve u svemu kako sam se nadala, dobro sam se udala. Pa jedan dan u porodici Meljnik kao i svaki dan izgleda. Suprug ustaje u 6, ide na posao. Ja ustajem oko pola 7, 7. O Bože, kako je to? 7 sati, ljubavi. Ne pije kao? Ajde, ti da dam babica, vidim mi da pijemo kafu. Pijem kafu, gustiram jedno sat vremena. Onda naložim vatricu, da se deca ne smrznu. Ajde, baba, loži vatru da se deca ugraju. Pa će ujka da ustane, ujna. Cela kuća, kompletno održavanje kuće je na meni. Svekrva je stara. Snajka je 2 meseca u našoj kući, mlada je. Još uvijek se prilagođava, uklapa. Dostavljam doručak. Kuvanje, spremanje, peglanje, kao i svaki dan. Odlazim na posao, odavde krećem oko 7. S tim što sam na poslu oko 8. Pošto se bavim ovim poslom i kući, onda uvek imam nekih dopunskih poslova koje obavljam kući. I sin mi je isto autolimar, tako da on veći deo dana provede kući u radionici. Ovde svaka žena mora da bude i žena i čovek, da bi preživjela i opstala u ovoj sredini gde mi živimo. Pošto nam voda ovde nije za piće, koristimo je samo za kupanje može se reći kao industrijska voda. A za vodu, za piće i kuvanje nosimo, znači, 4 km odavde. Svaki drugi, treći dan se ide po vodu. Uzmem plastične flaše, onoliko koliko mogu da ponesem. Torbu, put pod noge, peške. Kod prijatelja na Foku imamo ljude kod kojih uzimamo vodu. Ljiljo! Gde si, ženska? Hajdi sad. E, ne mogu, prvo blatnjava sam. Dete mi je ostalo, Anđela mi je bolesna, ajde samo natoči vodu. Onda već kad nosim vodu, svratim u prodavnicu, uzem namirnice. Pošto mi je prodavnica daleko. Ja, Bože, što je teško. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Imate hleba? Daj mi 2 hleba. Dajte mi 2 čokolade. Ovo sam ti. Može? 265 dinara. I opet polako peške. Klaj, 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 klaj. Interesantno. Kad donesem vodu sa Foka, postavljam ručak. Ohoho, što lepo miriše. Svekrva moja, nova Snajka, sin i unučići. Sednemo da ručamo. Snajče, ajde postavi sto. Ako ti nije teško. Obično ručamo zajedno. Inače, jede kad ko stigne, ali ručak gledamo da bude zajednički. Šal, baba! Joj, nemoj to. Ne, baba, da će ovdje. Onda normalna svekrva, ko svekrva, ja pošto sam u sredini. Svekrva, sklanjaj, peri suđe, ribaj za decom, pošto su deca mala. A suprug kada dođe s posla, pošto se ceo dan ne vidimo, onda se lepo izljubimo prvo, onda možda će možda kafica, onda će pivce ili vince da popije, zavisi šta je ručao i u koje vreme je ručao. Pošto ja veći deo dana provodim van kuće i normalno je da ona vodi glavnu reč u kući, jer praktično ona je i najviše u kući, ona u stvari koordinira tu i... Svi se pitamo, ali moja je poslednja. Kako mama kaže, volela bi da žena koja dođe u kuću, ako uspe za tih dana, koliko bude tu, 5 dana, da nauči mog sina i Snaju kad se uveče leže, kad se ustaje. Ma izađi, ostavi me da spavam, bre, beži bre tamo. Nikola!
Bilo bi mi veoma drago kad bi uspela da ga uvede u taj ritam života. Smatram ako ona bude komunikativna i ako bude htjela da sarađuje sa mnom i sa mojom porodicom, da ćemo naći uvek rješenje. Grabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Ovo nije šala, ovo je bazen plivačkog kluba Plava zvezda u vlasništvu porodice Dostanić, kraj Sremske Mitrovice, u mestu romantičnog naziva Salaš Noćajski. Pred vama je tata Slobodan, tehnolog po struci, hedonista po ubeđenju. Sin Dejan je finansijski direktor Plave zvezde, FDD. Finansijski direktor Dejan. Mlađani Dušan, zvani Duca, je kontrolor hlora u bazenu. I naravno, mama Jasna, organizator glavni. Ja sam Slobodan Dostanić, završio sam tehnološki fakultet u Novom Sadu. Ovo je moja porodična kuća, moja pradedovina. Kad god sam na putu i razmišljam šta ću, kako ću, želeo sam ovde da napravim nešto, da me to privlači da bi dolazio ovde. Da, Jasna Dostanić. Ustajanje u 7, možda i pre 7, pre svih. Dan počinje tako što sa kafom pravo idem u bazen i u vodi pijem kafu da bi došla sebi. To je podobavezno. I dok se prostor oko bazena priprema za plivače, mama Jasna se priprema za novi dan. S obzirom da klub počinje da radi od 12 sati, do 12 sati su moje obaveze da žena koja radi u bazenu održava tu higijenu, da ja budem tu uz nju, da, znači, joj kažem šta treba da uradi. Znači, sve ono što je vezano za higijenu bazena. Pre dolaska radnika se, znači, pripreme knjige, već sve šta je neophodno za to. Dočekam radnike, naše momke. Tu, znači, obavljam i to slobodno i radno vreme. To slobodno vreme, znači, isključivo ili čitam ili meditiram sama. Znači, bez TV-a i toga. Znači, u svojoj sobi sama, u tišini. Ja imam obaveze, naravno, sve to nekako lebdi, ja to nekako nadgledam i to sugerišem šta bih tu još dodao, šta ne bih. Što se tiče organizacije, posla u kući, to je moj posao, tu se ne zamenim. Tata, ode ja da poplaćam šta ima. Pa, pozavršam, pa vidim se na 2-3 sata. E, obrati pažnju na plati sve virmane koji su na dospeću. Okej. Ćao, vidimo se. Već sam ja to odradio. Ćao. Moje ime je Dostanić Dejan, član Dostanić porodice. Moje obaveze u kući su, znači, sve što se tiče financija, preuzeo sam ja. Neki kažu da je možda rano, međutim, meni je to prijalo i prija mi dalje. Naravno, više ne pitam majku i niti tatu za novac, za grad. Naravno da svi novac traže od Dejana. Pa ajde, ako već ideš pokupuj to što treba sanitarije za bazen, da ne moram ja da idem poslije. Direktor je sva sreća lake ruke. Sve, da. Svaka čast. Nekaj ti meni, ja ti sad ja te. Svaka čast. Sad ti palicu. Ajde, čao. Stekao sam nešto što do sad nisam znao. Znači, šta znači biti odrastao čovek? Oni kad su završili srednju školu, Dejan Duca pogotovo, kaže ja ću taj da napravim jedan klub tu i mi ćemo tu da se kupamo i tako. I tako je to fam se proširilo u smislu tog oko kluba i to su Duca i Dejan ovako stvarno žestoko zagrizli. Moje ime je Dušan Dostanić, a moje obaveze u kući su
Otprilike, sa, kontrola hlora, u suštini sve što mi se kaže. Mislim, nedostatke i ostale rupe popunjam ja. Mozak operacije Ćale. Ko vodi glavnu reč u našoj kući? Pa naravno, podrazumeva se ko vodi glavnu reč. Onaj ko je najglasniji, a to sam ja. O da, to da si najglasnija, to si 100%. Kuću ne održavam s obzirom da održava žena Milena koja radi ovde. Ja sam opet tu da iskontrolišem, da li je sve u redu. Da, naravno, obaveza. Koja je obaveza? Obaveza, to je ono neka rutina, to spremanje ručka. Pa dobro, Milica, da, Milicu sam zaboravila koju šetam. Na primjer. Svako popodne, gde mi tako ispešačimo po 2-3 km pa se vratim, ako je to već to slobodno vreme, to je to. Menio bi samo njene impulsivne reakcije. Znači, to je definitivno što treba da promeni kod sebe. Da ne ulazi u svađe i da jednostavno ono što se kaže ispravno, da ne sugeriše mnogo. Pa ne bih voljela da odem u porodicu gde je klasična porodica, gde postoje pravila šta ko mora da radi. Da mi se tamo naređuje. Jednostavno da dođe normalna žena, ništa drugo. Da nije nenormalna kao ja. To je rekao. Navikla sam, znači, da sam potpuno slobodna u svom mišljenju, u kretanju, gde idem, šta radim. Ne moram nikome da se pravdam ni za šta. Znači, potpuno sama organizujem sebi dan. To vreme da se pakujemo. Gde li idem, a kako li će moji da se snađu? A će Nikola i Snajka da nadrljaju, da mi je samo to da vidim. Odlazim u porodicu, a nadam se da će biti mirna, tiha. U odnosu na moju, gde živimo brzo, gde se radi non stop od jutra do mraka. Kad treba da spreme ručak, pa kad treba i da opere sudove, da treba da skuje kafu, pa kad im neko dođe, ali će biti veselo. Nadam se da će žena koja dolazi u moju porodicu biti takva da ćemo ishvatiti koliko im ja vredim. Pasta, četkica, čarape, meš. Nek mi je Bog u pomoći, šta da kažem, da smo mi sami. Ćao, sobo. To je to. Mislim da će biti tako. Nadam se. Idem. Ne, ovo nije grčki hram Partenon, ovo je trem ispred kuće Dostanića. Ovo su nasmejani i veseli ukućani, nestrpljivi da mami vide leđa. Ajde, Mašo, ajde. Da slušate, daju. Da nas se vratiš pametnije. Zdravi. Zdravi. Pre svega sam te pozdravim. Nadam se da ovaj... Nada se šta? Neće biti volio sam 5 dana. Ćao! Bravo! Društvo, slušaj vam. Za sada 5 dana su naši. Idemo. To, ekstra. Ovo su naši dani. Ima li tu koga? Ima, ima. Da se pozdravi sa mnom, da mi pomogne ovo. Pa hoćemo, pomoći ćemo ti. Ajde, kavaljeru. Ćao, si bio kavaljer, nemoj se da zatajiš. Aba, ćao, aba. Aba. Ide, ne plaći, zbogu, ne plaći. Sine. Mama. Ne bude majka. Mama. Strašno ćeš mi nedostati. Verujem. 4 puta dnevno ima da plaće. Udala jedna. Sajte. Ćao. Da budeš dobra. Hoću. I nemoj da mi nervira sad ono danu koja dođe. Ma uopšte. Nikana! Niko! Ćao. Kad da skupimo u kuću? Ćao! Ćao, ljubavi! Ćao! Dobro, dobro!
Nemoj da pači! Nemoj da pači! Dođi, nani! Ovde blata kao i kod mene. Vode na sve strane. Po veličini kuće ovde trebaju dve kućne pomoćnice. Boga mi. Bože, pomozi. Rajka je zanemela. Au. Ovo je san snova. Ovako čovek samo da poželi. Kuhinja je jako lepa, fantastična. Divota. Šta li je ovde? Kupatilo. Lepo, lepo. Jako lepo. Hrabri pas čuvar Milica. Netremice pazi na kuću i čuva je od pridošlica. Jo, pekinizer. Dođi, kuca, dođi. Dođi, kuca, dođi. Jo, kako živi, čakana, čakana. Čakana, a mi aj sad ti da vidimo šta ima dalje. Ja ću tebe ovako lepo da nosim. Ti će li udući pažnju zimica. Ovde je neka sobica. Najverovatnije dečija. Dečija. Ali, pića dosta. Vidimo šta je tu. Ovde će da bude solarium, depilacija. Ovde je upravati zvuk. Tu ćemo mi lepo, ovo je kao privatna klinika. Sve živo imaju. Ovo je nečija spavaća soba. Igračaka deči. Neko se tu bavi muzikom. Školjke. Mnogo putovali. Mnogo skupljali. Rajka kao da je otišla na more. A evo ga, evo ga. Evo ga. Pravilnik. Dobila je zasluženi odmor i to kakav bato mojić. Iako ima prilično razlike među dve kuće, nemaju jedno zajedničko, ulično osvetljenje. Pogledajmo sada ženu, naviklu na kafu u bazenu, kako odlazi u kuću koju je vodovod zaobišao, bar onaj s pitkom vodom. Sve pri ruci. Izviđanje kuće se nastavlja. Pretpostavljam dečija soba. Vode imamo, struje imamo. Samo što, kažem, voda nije za piće, ali to je sitnica. I to je spavaća soba. Krevet je tu, ogledalo. Lepo. Mogu da se vidim. Odlično. Izviđanje kuće se nastavlja, dok će potraga za vodom uslediti sutradan. Još jedna soba. O braku i porodici. Ja sam Jasna Dostanić. I po zanimanju sam kozmetičarka. Videlo se, boga mi, koliko je uspešno, ne znam. Sa suprugom Slobodanom sam u braku 25 godina. Ja sam jača, 31. Ja sam Radojka Menik, imam 48 godina, penzionerka sam.
sa 48 godina. Imam dva sina, Dejan 24 godine i Dušan 22 godine, lepo. Sve poslove u kući uklapam sa obavezama van nje. Pomažem suprugu kad ide po drva da do obližnje šume. On ih seče, a ja ih utovaram u prikolicu. Divno. Dosta sam zahtevna. Kad im nešto kažem da urade, hoću da se to odmah završi. Istog trenutka, bez odlaganja. Sve sitne popravke koje mogu odradim sama. Interesantno. Nemam veze s tim, ali svaka je čast. Kod nas, u porodici, niko ne puši. O, bajo! Dobro, imam dvorište. Imam bunar u dvorištu, ali ne koristim tu vodu za piće. Najbliža česma je udaljena 4 kilometra. 4 kilometra. Draga moja, Jasna, ti si po meni jedna velika gospođa. Što bi naš narod na selu rekao, ima se, može se, našla pa zašla. Milica i dalje čuva kuću, niko nepoznat ne može da proviri. Ja ću se do kraja izgubiti ove kuće. Zato koristite plan kuće. Možda dobijete i vodiča. Dobro večer, moji kući. Ovo, kada to vidim. Naša nova mama. Dobro večer. Iznenađenje za mene. Dobro večer. Ja sam Sloba. Ja sam Rajka. Drago mi je. Rajka, dobro večer. Znaš kako te gledam, pa... Pa si kao moj muž. Jel' tako? Jel' me dobro gledaš? No ne, odlično sam te videla. Vidim da gledaš ovaj brško. Pa to, da. Lepo, lepo, Rajka. Ovo su moji sinovi. Mlađi sin. Drago mi je. Drago mi je da sam upoznao Radu. Deluje mi jako fino i prijatno. Za sada nemam... Ne mogu ništa da kažem. Sve mi se sviđa za sad. Našla sam... novog supruga, koji je veoma sličan mom prvom suprugu. Kako vam se čini? Fantazija, ovo je san snova. Očekivala sam nešto, ali ovo još ni na filmu nisam videla, verujte mi. Oduševila sam se. Što se tiče moja dva nova sina, smatram da su jako divni momci, kulturni, vaspitani, komunikativni, veseli i da ćemo se fantastično družiti. Moj prvi utisak o Rajki, deluje mi pozitivna žena i ja mislim da deli slične osobine kao moja majka. Sličnosti su, reaguju na prvu, žele budu organizatori, pokretači poslova, naravno. I fizičkih sposobnosti su jedne i druge. Što se tiče Rajke, prvi ovak utisak, rekao bi da je fina žena, da mi odgovara njen temperament, da se nećemo mnogo svađati kao što se svađam sa majkom. Jedna globalna razlika između moje žene i Rajke je u tome što Rajka puši, moja žena ne puši. Meni je ovde fantastično. Ali mi je jako žao njihove majke gde je otišla i one dane koje tamo bude proživjela znaće da ceni ovo ovde što ima i da će biti prezadovoljna kad dođe kuće. Mislim da će Rajka super da se snađe i mislim da ovo što će imati obaveza ovde, da je to za nju, da će ona to jako, jako lepo da odradi. Grabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 078 0 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Sledi susret u kući Meljnik. Dobro večer.
Dobro veče. Da se upoznamo, ja sam Vladan. Jasna. Drago mi je. Lepotice. Ovo je moja unuka. I kako se zoveš? Anđela. Anđela, divna si. Pa ti kao Barbika. Plavu kosicu. Jo, Bože, mili. Ja sam Nikola. Ovo je moj sin Nikola, ovo je... Oj, pa si ti do meni smešiš. Naja. Veselica Maja. Bravo, Jasna. Sinoć je Jasna doputala kasno i upoznali smo se. Jer ja mogu da zamenim tvoju babu? Ja se sviđa ova baba. Mogu? E, divno. Eto, vidiš. A tebi mogu da zamenim svekrvu? Može. Super, tebi majku. Vidjet ćemo. Porodica je opuštena, što mi se dopada. Nema nikakve tenzije. Svi su slični mojoj porodici. Kako ste putovali? Lepo, lepo. Hvala Bogu. Malo smo teže došli do vas, ali dobro je. Dobro, recite mi odakle ste stigli? Ja sam stigla iz Salaša Noćajskog, znači to je Mačva. Znam otprilike gde je. Da, da. I drago mi je. Znači vi ste to Sremica, jel? Da. Tako da, da, Srem? Da, naravno. Dobre, to dođe Mačva, ali ja sam inače iz Srema, odnosno iz Inđije. Iz Inđije? Da. Ja imam tamo rodbine dosta u Inđiji. Eto, lepo. I vrlo često idemo tamo. Super. Jasna, kad je ušla u kuću, delovala mi je opušteno. Prvi utisci su super. I kako se vama čini, mogu li ja da zamenim vašu ženu? Pa sad vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ja već na prvi pogled vidim da ja... Ovako, na prvi pogled, mislim da ćete moći. Pa super, ej. Pričali smo o porodicama, gde je ona živjela, a ona je već upoznala gde ja živim i moja porodica. Moji prvi utisci jasno su super. Za sada pričali smo o svemu, znači kakav je tamo život kod njih, kako je kod nas, da li se dopada ovde. Mislim da je ona došla iz jedne urbane sredine gde je život daleko, daleko bolji nego što je kod mene. Mislim da će se ona snaći, vidim da je ovako snalažljiva je. I kroz razgovor sa njom o nekom prošlom životu, kako je ona živela, došao sam do zaključka da će se vrlo lako uklopiti u moju porodicu. Prvo jutro na salašu. Ne, ne, to nije san, Rajka. Ustala sam oko 15 do 9. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam Rajka. Milena, drago mi je. Naletela sam na jednu ženicu koju do tada još nisam upoznala. Pa vi ste? Ja sam spremačica. Spremačica. Ili već sad trenutno menjam domaćicu. Dobro, drago mi je. Tokom razgovora s njom sam videla da ona ovde radi, da je jako vredna ženica, koja mi nije dozvolila čak ni kafu da skuvam, što ja to u životu nisam doživjela. Ja bih da skuvam jednu kaficu. E, nemojte vi, ja ću. Zašto? To ja radim. Svako jutro ja i moja gazdarica popijem kafu. Sedite, ja ću skuvat kafu. Jutro mi je počelo kao i svako drugo. Bila sam za sudoperom, prala sam suđe. Nova gazdarica, to jest Rajka, sišla je mi stepenice. Skuvala sam kafu, otišli smo u dnevni boravak. Krenuli smo malo bolje upoznavanje. Pa iznenadila sam se kad mi je Milena rekla da gazdarica pije kafu u bazenu. Mogli ste na kupanje? Pa znaš što, na sve sam bila spremna, ali nisam ponela kupaće. A niko vam nije rekao da idete na bazen? Nije, nemam kupaće, ne mogu sad idem. Posle toga pojavila se Snajka, koju isto nisam poznavala, Jelena. Dobar dan, ja sam Jelena. Drago mi je. Veoma draga, fina, komunikativna osoba. Zašto ne pijete kafu u bazenu? U bazenu? Pa da. Pa samo kupaće obučete. Pa nemam kupaće. Pa ništa, idemo u grad da kupimo kupać. I onda smo se jednoglasno dogovorile da kupimo kupać kostim. Problem mora brzo da se reši. Ćao, ja sam Jelena. Dejanova devojka, to je Sverenica. Hteli smo u bazenu, im ne imala kupaći. Otišli smo u radnju, u Mitrovici. Evo ovde smo. Izvolite. Dobar dan. Ćao. Imate li kupaće kostime? Ženske. Ženske. Hitno nam trebaju kupaće kostime. Koji broj imate?
Vama 42 otprilike, 40 konfekcijske, tako? Može. Ovako nešto. Sportski? Odlično. Da. Za moju količinu. E, okej. Okay. Utisci što se tiče kupovine su fenomenalni. Vratili smo se kući. Nisam mogla dočekam da se prezvučem, da odlučim kupu. Ajde, vidite, živo, ti sam! Kruna prvog jutra je bazen. I... Bomba! Pardon, bomba. I ja ne mogu da vam opišem, ja sam ceo dan ostala u bazenu, u kući. Ja sam ti kao patka pliva preko Save. Na drugoj strani situacija je drugačija. Ženice, ajde, vreme, buđenje. Mora da se ustaje danas, ajde. Evo me stižem. Jutros je bilo buđenje u 6. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako si spavala? Super. Jutros kada sam se probudio, prvo sam skuvao kafu sam, popio kafu. Potom sam probudio Jasnu i objasnio je neke stvari koje važe kod nas u kući. Oko vode i objasnio sam je da je bojler neupotrebljiv. Treba da poslužim baku, koja naravno pije kafu. Bako, izvinite, molim vas, mogu ja da perem ovaj sudove sa ovom vodom? Može, so, može. Može? Može. Rekao mi je vlada da ne sme da se pije. Pa rekao, možda nije ispravna. Ne, sama ti potrudi se, ako nije za piće, a za pranje moje sna je sve sijalo si. A sija se, sve se sija. Sve suduje. Pa ne radi bojle. Ja obično to sa toplom vodom. Moraš da naučiš. Kad si znao da udasi, moraš da znaš da radiš. Zatim je naređenje bilo da Niđa, Nikola, treba da ustane, a ja sam bila ta koja sam trebala da ga probudim. Nikola? Nikola? Nikola, 9 sati je, Nikola? To je jako teško išlo, jer je on spavao kao zaklan. Šta sam već videla tamo neku prskalicu i malte ne okupala sam ga. Diži se! Pa daj za Boga, koji ti je? Šta je bre to? Pa diži se, neću više da čekam. Jasna je došla u sobu, počela da me budi, ja nisam mogao da ustanem. Onda uzela na kraju vodu, okupala me i to je to. Nakon žustrog buđenja, tata se priključuje deci za doručkom. Pripremljen je doručak. Majo, idi po krpu, dete, Evo, Nikola, izvini, šta smo rekli, kako se loži vatra? Otićete sa mnom u kuhrnicu, ja ću vam prinesem bale. I vi ćete sa mnom ubaciti balu, uzmete papir i jedan zapalite i to je to. Idemo da naložimo vatru. No. Ajde, nema problema. Otišli smo to, ajde sad da mi pokaže to kako se loži vatra. Ovo otvorite. Bokte. To se malo prođera, to je tako, bez veze. E sad, ova bala, ona se ubacuje unutra, to ćete vi da ubacite. Izvolite ubacite. Ja da ubacim? Da. Te. Dobro, ajte. Evo, ja ću vam pomogu. Nemoj, Nikola, da se pretrgneš, ljubite me. Ovo je posao za rudare. Ona se snašla, nekako uspela da ubaci balu jedva. Nije to sve to pismo, nego mislim da to treba ti da radiš, a ne ja. To je ipak nekakav muški posao, da kažem. Ili za Terminatora. Hladnoće eliminatora. Zaključak je jedan da su ovde snagatori žene. Dobro, i to smo naučili. Jeste. Tako da od sutra... Od sutra ja ložim? Da. Pa dobro, nikakav problem. Večeras je trening, a sutra je pravo slavlje. Kod ostanića se priprema proslava. Sutra je pravo slavlje, večeras je samo trening. Pa ja sam pozvao samo baš one najprijatelje. Inače, sutra dolazi drugi krug prijatelja, a u petak je finale. To je krem društvo. Tu su svi prijatelji. Gde si, Voti? Pa četno ti svadba. Gde si, Slobo, stavljena? I druga žena. Voli, Voti, gdje je naša? Staj ga da vidimo. Iznenađuju me, nisam očekivala. Najavljuju njihove prijatelje. Majka Rajka nije mogla baš, ne znam, neko da se snađe u svemu tome. Ja sam iznenađena tim zato što kod nas mi se družimo, ali u ovom stilu ne. I vidite, majko, Rajko, ovo treba da se spremi. Jeste spremali neke lignje? Ne, nisam.
Mislim da je bilo malo čudno, ono, to lignje i to kako sad, ono, šta s tim. Ajde vi samo ovako ovo lepo sredite, a ja ću ove škampe lignje da uradim. Teo sam malo i Rajku da iznenadim, da ona sama vidi kako se mi to zezamo, šta mi to, ovaj, koje to druženje. Znaš šta bi mogli, Rajka? Ja voliš muziku? Volim, volim, kako je to. Imam ideju. Zovi Bokija u Novi Sad da povede Nešu i društvo i oni će dođu da sviraju. Može, može. Da prostor ne bi zvrjao prazan, orkestar zauzima mesta i počinje sa štimovanjem. Dok se orkestar štimuje, riba cvrči, a torba se krčka. Alat će ovde da se krka, gde dok reći ručka. Da? Bilo bi da radi. A da li ste malo belog luka, a? Onoga našega, jel? Ide ta bela. Večeras smo bili ovde, upoznali smo drugu ženu, zapravo menjam ženu, ja? Gospođu Rajku i dosta puta ovaj, smo ovde gosti, dosta prijatelja, gosti je kod njih u kući. Iako je riba mala, problem je veliki jer je nož tupav, tup, tup, tup. Kaj je bre njegova riba, ja ovo ne mogu bre, ovo smrdi. Evo mu ponek sprema sad. Malo se tu ovaj, zbunila oko neke morske ribice koje je trebalo da očisti. Nisam videla lepšu i bolju kuću sa lošim noževima. E, sad ću ne daš. Ili je mnogo velik, ili nikakav, ili ovakav, ili... E, stvarno, majke me. Slobo neće biti zadovoljan. Ja neke stvari nisam odradila što je on želeo. Nisam spremala morsku ribu. Ja to stvarno nisam mogla da uradim, jer je strašno smrdelo. Evo ga, večera za našu snajku drugu. Večera dolazi na noge, to jest nogama, iako je riba u pitanju. Snajka, ajde snajka. E, ovo je prava riba. Je da, prava. Svaka ti čast. E, dragi moji prijatelji, sada bih vas zamolio da idemo da sedete za večer. Za sto. Ovo da bi se spremili večer. Pa laganica. Primetio sam da je ipak Rajku raspoložila muzika, da je ona dobila novu energiju, da je dobila novo krila i da je super. Bilo mi je lepo večeras. Imala sam lepo iskustvo, lepo druženje, ali sam premorena i ja sad idem da spavam, da se odmorim. Gde je ona do sada? Ajde, požurite! Evo me, stižem. Šta treba ti ponovno? Ovu haubu da skinemo. Haubu? Da, ovo mogu sam. Branik sam otkačio. Pa kako ja to tebi da pomogu? Sad ćete da vidite. Nikola zove gromoglasno da izađem napolje. Izašla sam naravno da vidim o čemu se radi. On je od mene ovaj, zahtevao da mu ja pomognem da on odšrafi haubu na auto. Dođite s ove strane. Niđo, niđo. Jasna se snašla, pomogla mi je haubu da skinem. Moja majka, kad mi zatreba, uvek mi pomogne u radionici. Mama? Da, kako da ne. Tvoja je mama sve moguća žena. On šrafi s jedne strane i meni objašnjava da ja to treba da odradim, ovaj, da to pridržim na drugoj strani. I ako to padne, pašće na šofer šajbnu. Ako vam ispadne, onda 150 evra za šoferku i... Šta 150 evra? Da radimo. 150 evra? Pa, šoferka. Lepi ona. Ako meni ispadne, ti meni kažeš da je to 150 eura. Ja moram to da platim čoveku. Hauba za malo da ispadne, da razbije onu šoferku, to bi bila šteta. Držite to čvrsto i ništa se ne sekirajte. Ja ću sad s ove strane da odbijem. Mama stalno sa njim radi i ona mu to pomaže. Znači, mama Rada je tu da radi u radionici, da loži vatru, da kuva, da pere, da im ispunjava muzičke želje i tako dalje. Slušajte sad, uzmete i držite. Ne, ispašće mi, vidjet ćeš. Spustite. Čekaj, Nikola, stani. Sad ću ja da prihvatim. Znači, to tako. Ispade mi, čoveče. Neće da vam ispadne. Hoće, evo, ispade mi. Neće. Ispade. Gde s tim? Ovde sa strane. Ajde. Pazite samo na far. Okrenite ovako. Je li to bio problem? Čekaj bre, nemoj da vučiš. Ništa se vidi, skirajte. To je to. Na kraju, kad si mi rekao metlu da uzme, ona kao šta će ta metla sada, šta da radi. Gde ste vi krenuli? Pa trebam ti još. Pa smo se dogovorili da se počisti ovo ovde. Šta? Pa radionica. Sa čim? Pa sa metlom. Ja jasni postavljam trikove da vidim, hoću da je upoznam baš detaljno. Ja sam namjerno rekao kanal da smetem, mada nije trebala da kaže da ću da uzmem
na metlicu, pa da baci u kantu. I u kanal lepo sam. U kanal? Da, da, u kanal. Pamet, super. Ja kad siđem mogu da se isečem dole, to nije trebalo da uradi opet. Opet je ko da ništa nije radila. Platit ćeš mi niža za ovo. Mi pomogli. To je to. Važi, ajde. Mislim, stvarno joj se divim i mislim da je ovako žena za svaku pohvalu. Ali ja mislim da će to biti drugačije, što se mene tiče. Grabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780100700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Jutro nakon Slobodanove druge svadbe, dok Milena vredno radi, Rajka još uvek spava. Pa kao prvo mislim da nije u redu, sve to što se izdešavalo, ali ovako, došla sam na posao, haos sam zatekla i u bazenu, i na terasi, i u kući, jedan opšti haos koji ja nisam dočekivala nikad dok je moja gazdarica tu. Jutarnji susret bit će poput vatrometa, pršteće na sve strane. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro. Pa ja sam očekivala da ćete vi ustati malo ranije. Pošto je bila burna noć, dobro da sam i sad ustala. E, moja gazdarica legne u pet pa ustane. E, pa to je tvoja gazdarica, a ja sam ja. A ja se naradila. Pa dobro, zato se plaća, najde sad, nemoj da praviš tu. Kad sam se probudila jutros, jako me je bolila glava. Bila sam jako neraspoložena zbog burne i protekle noći koje smo imali društvo. A kakvu ste društvo imali? Što si ti tako nadrdana? Pa nisam besna sam, kako da ne. Jeste spavala s mužom možda noćas? Ne, već ja nisam uopšte ne spavala za razliku od vas. A ja tako besna, morala sam da odreagujem jer sam očekivala da će neko da mi pomogne posle svog tog haosa. Nemoj uopšte da paničiš. Ako možeš da radiš, možeš, ako ne, niko te ne tera. Radim, naravno da radim, stvarno, ali ja očekujem neku pomoć. Mislim, ako menjate moju gazdaricu, trebalo bi da mi pomognete. Ja sam mislila u momentu da će ona da eksplodira, a ja još više. Ja sam stvarno bila besna na nju, sa njenim stavom. Pa pomoći ću te, ali čekaj čoveče, šta si me pa počela bombarduješ od jutra srano. Kad je gazdarica, Jasmina tu, nas dve uvek podelimo posao. Za razliku od ove žene nove, znači sve što je teže, sve što ja ne mogu sama da uradim, jer imam kratko radno vreme, ja i ona to sve odradimo zajedno. Dobro, nema problema, nećemo se više raspravljati, ali ja sam samo rekla kako moja gazdarica radi. Skuvaću vam kafu, a vi možete u bazen. Hvala. Ta kafa meni uopšte nije ni prijala. Jeste mi bilo lepo u bazenu, popila sam tu kafu, ali imam utisak da mi je to uradila preko volje, jer je bila jako, možda je žena bolesna, možda je umorna, možda je čak i ljuta na mene, ne znam, ali dobro se završilo, da do kraja još nije ispalo gore, mogli smo se još gore posvađati. Pa čišćenje dvorišta mi nije teško palo, zato što to radim i u svojoj kući, osjećala sam se kao neko zamorče. Mislim da Rajka nije spremna za sve ovo. Verovatno je navikla da živi svojim životom kakav živi kod svojih. Ovde je potpuno različiti život. Jeste da se živi lepo, ali moja gazdarica malte ne održava sve ovo. U Padinskoj skeli jutarnja razonoda poznata kao preskoči baricu za obići jezero, pa naspi hladne vode sa izvora. Moj drugi dan sa porodicom Mennik i preuzimanje obaveza gospođe Rade je bio interesantan i nezaboravan. Opet bara. Putešestvije je bilo dugo 4 km. Putem gde su bare, jezera i ne znam ni ja, mislim bukvalno Panonsko more. Jasna je danas trebala da ide na Besni Fok po vodu i da kupi namirnice koje su potrebne za domaćinstvo.
Izvinite, gospodin Doda. Porodica Đunisijević, da li znate gde? Gde? Tamo? Ovde, ovaj prvi ulaz. E, hvala vam puno. Ko pita, ne skita, a ko skita, nije mu do pitanja. Konač. Kuća. Beton. Suvo. Civilizacija. Dobar dan. Dobar dan. Gospođa Đunisijević? Jeste. Pošto mi je sad ovaj gospodin rekao da vi tu stanujete, da. Ja sam inače zamena za Rajku. Drago mi je. Dobro. Ja sam došla po vodu. Izvolite. Evo, flaša. Ja ću vam napuniti vodu. Da. A vi me sačekajte tamo. Evo, ostavit ću ja onda toru. Baš ste ljubav. Ja ću sad da skuvam kaficu, vi me tamo sačekajte. Važi. Mesto Rajke je došla ovaj žena koja je menja. Mislim, žena koja je... Prijatna, ali Rajku ne može da zameni, ne može da bude naša Rajka. Situacija je bila super, s obzirom da sam tu predahnula, popila kafu, malo se zgrejala. Upoznala se naravno sa tom ženom koja je ovako fina i dobro me je primila. Sve zajedno sa vodom, naravno, odlazak u prodavnicu. Mleko ćete mi dati. Sveže? Sveže, da. Jedno? Dva. Ništa. Spisak, pa sam onda uzela sve ono šta je na spisku bilo. Ne treba ništa sad. To. Ne znam što. Ništa, hvala. 987. Izvolite. Dobro, onako, dve, tri, pet kesa. Užas, šta mi je ovo sve trebalo, za Boga milog. I kada se to najmanje očekuje, konjica stiže u spas. Sreo sam je u međuvremenu kada je ona išla sa foka. Stavio sam je u kova i dovezao sam je kući. Obradovala sam mu se kao svojoj pravoj porodici. To mi je onako bio ovaj jedan moment od ovog dana, ovako, čemu sam se ja najviše obradovala.